televiziji. Da. Prvoplasirani sloba, tvoj muž, je dobio bundu koju je poklonio Luni, svojoj djevojci. Opravdano i pretpostavili smo će to tako biti. Za rođendan. Za rođendan, to je poklon za nje rođendan, koji je 8. marta. Mnogo polemika se vodilo, čak su i pitanje gledalaca bila da li misliš da je tebi treba da pokloni bundu, međutim mi vidimo ti imaš bundu. Tako je. Ovo je jedno od mnogih koje imam, tako da već sam imala priliku da dobijem to od Slobodana. A Slobodan je tebi već kupio bundu? Naravno. Dobro. Sve što imam na sebi, on je meni kupio. E, odlično, vidiš ti to. Nije kao Filipo Marijana da kaže da ona njega izdržavala, znači tebe je Sloba ipak oblačio. Pa ne, vidiš ti to da, ja sam ulagala u Slobodana, nisam ga izdržavala, ja sam ulagala u njega, to je bila, eto da kažem, propala investicija. Kako propala, vidiš da je sad najpopularniji pevač u Srbiji? Propala investicija, s obzirom da se neće vratiti u meni.